Zdravo, devojke. Hajde da vidimo šta su vam stavili ispod poklopca. O, kod Julie je plava žvaka, a kod Britney? O ne, to je užasna, odvratna, gadna buba švabo u lizalici. Kakav užas! Stani, Britney! Ne smeš bežati iz challenge-a. Brzo probaj. Ali ovdje je buba švaba. Ona je verovatno živa, a neće da živi u mom stomaku. Plašim se. Probat ću malo. Oho, ova lizalica je vrlo ukusna. Sviđa mi se. Cool. Julie, sad ti probaj. U redu, sad ću probati svoju žvaku. Plava žvaka ne može biti ružna. Sigurna sam da će mi se dopasti. Dakle, razmotat ću celu žvaku i žvakati dok je ne pojedem celu. Lizalica je prelepa. Ups, jesam li pojela celu lizalicu? Mamice! Sad imam buba švabu na jeziku. Marš odavde! Ups, sad je po Julie. A sad ću naduvati veliki balon. Britney, pogledaj. Oho, a Julie? Imaš buba švabu direktno u balonu? Moramo je se rešiti. Hajde, probuši balon. Oh my god. Sad ću. O ne, sad je na tvom nosu. Kakav užas. Skinite, skinite. Fuj, fuj. Jao, još sam i sva lepljiva. Strašno. Čudno, gde Julie? Dobro, skinut ću poklopac bez nje. Ovdje sam, otvaramo. Wow, ruži sjaj i sve tako roze. Oho, a ja imam slatke žele oči i konfete, super. Ko će da počne? Mogu ja? Hajde. Ovaj sjaj za usne sa barbikom izgleda tako slatko. Hoću da ga probam odmah. Prelep je. Interesantno, a kako će izgledati na usnama? Wow! Sada mogu da šaljem slatke poljubce. Julie, ovaj poljubac je za tebe. Dakle, a sad ću probati slatke konfete. Ali prvo mogu da se poigram sa njima. Jel ti se sviđa ovaj zvuk, a? Dakle, otvaram i sipam sve u tanjir. Wow, tako je lepo. I tako sjaji. O, znam. Umočit ću usne ove konfete. I pogledaj, Julie. To je divno. Wow, cool. A sada mogu sve to da pojedem. Kako je slatko. Super. Mnogo mi se sviđa. Julie, šta ti je? Brzo probaj svoju hranu. Važi, sad ću. Kako ti se sviđaju moje oči, a? A sad ću sipati sadržaj ove teglice u tanjir. Wow, to je prelepo. Gotovo. Sad ću umočiti žele oči u njih. O, da, to je prelepo. Jedva čekam da probam. U stvari ne, probat ću prvo ovo oko. Wow, to je prelepo. A unutra je voćni gel. Ekstra. Jao, blago tebi. A sad ću popiti tečnu bombonu kroz slamku. O, da, to je divno. Baci kocku, drugarice. Idemo dalje. A šta je ispod tvog poklopca? Otvaraj. Da vidimo. Wow, ima mentos ispod poklopca. Odlično, baš je veliki. Jedva čekam da probam. Otvaram. A vidi, sad ću uhvatiti. Mentos je baš ukusan. Britney, a šta su tebi stavili ispod poklopca? Oho! Jao, super! To je šešir sa pićem. Cool! To je roza kola, a nikad nisam takvu probala. Ali sigurna sam da će biti jako ukusna. Dakle, stavljam limenke ovdje, otvaram limenke, ubacujem slamke i tek onda stavljam šešir na glavu. A
vreme je da probam. Wow, mnogo mi se sviđa. A vidi, Julie, kola je zaista roze. A mogu i ja da probam? Julie, izvini, ti si mi drugarica, ali svu kolu ću popiti sama. Jel da? Došla mi je ideja. Ubacit ću par mentosa u njenu kolu. To će biti jako smešno. Nemojte reći ko je to uradio. Jo, šta se desilo sa kolom? O ne! Ne mogu više da izdržim. Izvini, Julie, morala sam da ispljunem. Ali zar nisi htjela da probaš kolu? Mogu li ja prva da otvorim? Super! Wow! Ovo su Juicy Drop bombone. Cool! Sad ću probati jednu. Kako slatko! Mnogo mi se sviđa. Odlično! Roze hrana je najlepša. A sada da vidimo šta je u ovoj lopci. Pa to je gel. Baš je ukusan. I kiselo. Ali ja volim kiselo. Moram brzo da probam ovaj kiseli gel sa slatkim bombonama. Oduvat ću pakovanje. Da, tako je mnogo bolje. Napravit ću sebi tortu od žele bombone i kiselog gela. A između slojeva mogu da crtam šta god želim. Cool! Ostalo je još malo. To je to. A vreme je da probam svoju torticu. Wow! To je neverovatno. I opet kiselo. Sviđa mi se. A Julie, a šta ti imaš? Sad ćemo saznati. Ovo su Njorst bombone. Obožavam ih. Sad ću izvaditi jedno iz pakovanja. Wow, kako je lepa. Vidi kako se smešno trese. A kakav je ukus? Wow, Julie tako primamljivo jede. Moram joj dati da probam moj kiseli gel. Bitno je da me ne primeti. Op! To je to. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. Jau, zašto je postalo tako kiselo? Britney, jesi to ti uradila? Moje usta su postala plava. Jedva čekam da saznam šta se krije ispod pokopca. Ovo je plava vecešolja ili lizalica. Zanimljivo. Dobro, sad ću probati lizalicu. Wow, prelepa je. A šta je u vecešolji? Oho, to je neki plavi prah. Sad ću umočiti u njega svoju lizalicu. Prelepo. Sviđa mi se. Fantastično. A Britney, zašto me tako gledaš? Lizalica. Hej, šta ti je? Hoću da probam. Ne može. Ti ćeš jesti svoje slatkiše. Pa dobro. Da vidimo šta sam ja dobila. Wow, to je prsten sa lizalicom. Cool, to je još bolje nego tvoja lizalica. Sad ću ga staviti na prst i probati. Divno. A sada želim da probam ovaj gel. Izgleda sjajno. Iscedit ću malo roze gela na prsten. To je to, a vreme je da probam. Kisel je, ali sviđa mi se. U kombinaciji sa slatkom lizalicom je baš dobro. Došlo je vreme za novi slatkiši. Da vidimo. Wow, to je jestivi papir i slatki gel. Odlično. Hajde da probamo. Julie, počni. Wow, gel je tako lep. Mnogo mi se sviđa. Slatko i veoma ukusno. To definitivno dobije like. Britney, sad ti. Stvarno, sad ću i ja probati svoj gel. Wow, baš super. Moje od jagode. Hoću još? Imamo još i papir. Znam šta da uradim.
Nacrtat ću dijelom crtež na papiru. Kako vam se sviđa ovaj smajlić, a? Vreme da ga probam. Wow, ovo je ekstra. Mnogo mi se sviđa ova kombinacija. A što ja da uradim sa papirom? Tačno! Došla mi je sjajna ideja. Mogu napraviti avion od papira. Pogledaj kako je sjajan. Napravit ću još jedan. Cool! Julie, hvataj! Hvataj! Nestalo mi je papira, a nisam ga ni probala. O, Julie, došla mi ideja. Sad čekaj, sad ću ti se objasniti. Hajde da igramo XO koristeći naše gele. Ko pobedi, taj uzima sav papir. Hoćeš? O, sjajna ideja. Hajde. Onda ti počinješ. Pazi se, ja ću te pobediti. Stavljam oks ovdje. A ja x ovdje. A ja ovdje. I da, pobedila sam. Sada mogu sve da pojedem. Čestitam na pobedi. Dakle, spremna sam da probam. Wow, divno, probaj. Wow, upravo si, to je ekstra. Ko će sada prvi skinuti poklopac? Ja. Ne ja. Pa dobro, Julie, hajde. Oho, to je sok i žele čaša. Cool. Moram probati. Probat ću prvo sok. Oho, baš je lep. Sviđa mi se. O, Britney, sad ću ti pokazati nešto stvarno cool. Vidi, imam jestivu čašicu. Mogu u nju da sipam svoj sok, a zatim probati. Wow, divno. Hej, Britney, stani. Sad je tvoj red da skidaš poklopac. A, tačno, upravo si. O, imam također žele čašu i još sam dobila pucketele bombone. Moram otvoriti pakovanje i sve sipati u čašu. Wow, miris je divan. A sad mi treba malo vode unutra. O, uzet ću sok, Julie. Šta? Hoćeš da ukradeš moj sok? Ali mnogo mi treba. Dobro, uzmi. Baš ti hvala. Ali sipat ću ti ga sama. Oho, to je cool. Da? Wow! Nevjerovatno. O, Britney, a možeš mi sipati malo tvojeg bombona, molim te? Naravno, drugarice, nije mi žal. Izvoli. O, kako cool. Wow! Pa, hoćemo da probamo? Živeli? Wow, to je divno. I što je najbolje, mogu pojesti sad i čašu. Baš je lepa. Britney, to je divno. Slažem se, Julie. I ja sam oduševljena. Hvala. A ja u Wednesday. Uplašila si me. Pažnja, spremite mi, molim vas, koktel. O, naravno. Naravno. Okej. Dakle, moram staviti bombone u kalup i stopiti ih u rerni. Tako je. Sada treba malo sačekati. Oh, kakav miris. Pogledajte, napravila sam slatke čašice. A unutra ću sipati bombone. Koristit ću svoje omiljene Skittles bombone. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. Eto, sve je spremno. Probat ću malo. O, da, jako ukusno. To je to, bombone su u čaši. A sad je red na sok. Zašto se ne otvara? To je baš teško. Ali znam jedan lifehack sa šnalom. Da! Ups! Ovo nisam očekivala. Nemam komentar. Pa šta? Sad sam i ja slatka.
Dakle, sipam sok u čašu, a gore dodajem šlag. To će biti veoma ukusno. Stavit ću još srca i to je to. O, bravo, Enid. Dakle, ja ću napraviti sok od povrća. Povrće daje snagu i energiju. Treba dodati što više krastavaca, paradajza, šargarepu i obavezno celer. Da, ostalo je to sve promešati. A miris svežine obožavam. Sipam to u čašu i ukrašavam zelenilom. A moj koktel je spreman. Dobro, sad ja. I ja ću preliti čašu sirupom od jagoda. I napuniti je sprajtom. Tako je. Zelena boja izgleda baš jezivo. To mi treba. Stvar, donesi mi, molim te, šlag. Požuri. O ne, nikakvih monstruma u kuhinji. A marš odavde. O, ćao, Stvar. A gde nosiš moj šlag? Dobro, uzmi, nije mi žao. Hvala, Stvar. Nice. A sad nemoj da mi smetaš. Sipat ću šlag u koktel. Dodati želeoko, slamku i to je to. Uživaj, mala. Jao, kako je sve zanimljivo. Probat ću prvo ovaj koktel. O, baš ukusno. I ovo oko mi uopšte ne plaši. Ja obožavam žele bombone. O, a šta je ovo? Povrće? Fuj. Dobro, sad ću probati malo koktela. O ne, bako! To mi se uopšte ne sviđa. Odvratno. Oho, a šta je ovo? Kako slatke čašice. I koktel je ekstra. Oduševljena sam. Rešeno, Enid je pobedila. To, hvala puno. Hoćete mi spremiti krofnu? Molim vas. Naravno. Dobro. Za tebe sve što poželiš, mala. Dakle, sipat ću testo u aparat. I sačekati malo. A moje krofne će biti šarene. Da, koristit ću različite boje. Tako je. Ostalo je malo sačekati. Zatvaram i to je to. Bravo, Enid. Odvratno. A ja mislim da su najbolje krofne crne. Samo ih treba dobro ukrasiti. Zato imam glazur od jagoda. Tako je. Izgleda jako dobro. A sad ću nacrtati mozak. Uradit ću to uz pomoć belog fila. Stvar, ti znaš šta mi treba. Hajde, donesi. Jao, šta se dešava? Šta će joj činija? Hvala, Stvar. Činije mi treba za sirup od jagoda, bako. Baš je dobro imati slugu. Usput, dobila sam dobru ideju za prank. Bako, probudite se. Šta? Jao, prestani više da plašiš baku. Ma dajte, to je smešno. Osim toga, to je samo sirup. Sad ću ga sipati preko krofna. Ubacujem špriceve i to je to. Ajoj, kakav užas. Dobro, moje krofne su spremne. Stavit ću ih na tanjir i obavezno dodati šećer u prahu. To je najbolji ukras. O, super, bako. Sad ću ja ukrasiti svoje šarene krofne. Stavit ću ih na tanjir. A zatim dodati slatke konfete. Hajde, otvarajte se. Nešto neće. Hajde. Jao. Enid, baš si smešna. Da, bilo je zabavno.
Završila sam. Wow, sve izgleda jako zanimljivo. A ovo malo jezivo. Interesting. Dobro, probat ću jednu krofnu. Ukus je super, hvala. A šta je ovdje? Sirup, nevjerovatno. Idemo dalje. To su vjerovatno bakine krofne. Također su dobre. A šta je Enid spremila? Wow, ove krofne su najlepše. Sad ću probati jednu. O da, ukus je super. Pobedila je Enid, čestitam. To ja sam najbolja. Dakle, pažnja, onaj ko spremi najlepšu Cezar salatu, pobedit će. Jasno. Dobro. Dakle, prvo mi treba salata. Da, evo je. Stavit ću listove salate, a zatim iseći piletinu. I dodati krušne mrvice. Da, unuka ih jako voli. A sad ću narendati sir. To je prelepo. Svaka mi čast. A ja ću napraviti cvetiće od povrća i pokloniti maloj ovakav buket. Pogledajte, zar to nije preslatko? O, bravo, Wednesday, vidi. Užas. Dakle, ja imam svoj recept salate. Napunit ću ovu slatku papriku povrćem i pretvoriti je u monstruma. Da, tako je. Od krastavca sam napravila jezik, a od masline oči. Prijetno, posluži se. Kako zabavno, baš lepe cvetiće. Ali ukus je fuj, ne sviđa mi se. Probat ću bakinu salatu, izgleda baš dobro. Da, i ukus je ekstra. Hvala, bako. Čekajte, a kakav je ovo monstrum? Fuj, mrzim masline. Dakle, pobedila je baka. Baka je najbolja. Ujuj. Vaš novi zadatak je pasta. Gledajte, ovakvu. Okej. Kako god kažeš. Ja odada ne spavam. Aha, pasta znači pasta. To nije teško. Prvo treba skuvati špagete. Da li voda provrila? Stvar? Proveri. Hajde bre. Da, voda je vruća. Znači mogu kuvati špagete. Ajoj. Dobro, ove špagete mi ne odgovaraju. Prvo mi treba... Ups, izvinite, slučajno sam. Samo mi trebalo brašno. Da, tako je. A unutra ću razbiti jaje. Tako je. Ostalo sve promešati. I moje testo je spremno. Podelit ću ga na 6 kuglica. A zatim svaku kuglicu obojiti u svoju boju. Lepota. Sad ću s pomoć aparata iseći testo i dobiti dugačke špagete. Divno. Ostalo ih je samo skuvati. Jao, naočare su mi mutni. Ne vidim ništa. Gde je kečap? Bako, čekaj, treba ga otvoriti. Hvala, draga. Uzmi salvetu, bako. Hvala puno. Sve odlično. Dakle, dodat ću kečap i to je to. Moje špagete su također spremne. Ali to nije sve. Interesting. Stvar, dođi ovamo. Treba mi boja. Hvala. Dakle, sad ću obojiti moje špagete u crno.
To je najlepša boja na svetu, jel da? A sad ću dodati malo kečapa i oko. Jao, užas. Nikad to ne bih pojela. Dakle, i moje špagete su spremne. Prijatno! Oho, ova pasta je crna. I uopšte nije lepa. Fuj. A ova pasta je super. Jako mi se sviđa. Hvala, bako. Čekajte, šta je to? Wow, Enid, tvoje jelo izgleda prelepo. Wow, i ukus je super. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve do kraja. Enid, to je pobjeda. O, baš mi je drago. Hvala puno.